Da znam. E, a znaš što najgore? Što ja ispadnem napolju Džukela i Veštica, kad mene vide onakvu kanjinjinjinja kad krenem. Razumiješ, a ona stane onako jadna, što kaže Jeca, prekrsti ruke sa sve školom njenom i ostalim stvarima. Razumiješ, a ja ispadam Veštica ovakva onakva, koja kao nju vređam da je tramvestit, ovo ono što sam mi sve rekla. Da li, či, kako se to odari? Nije, nije ona uopšte, pa vidi se s polja, ovaj, da li ona je jadna ili nije. Misliš? Kako? Drugo čuje se šta vriča. Ima njeni komentari, ova, ima njeni izlaganja napolje. Vide ljudi koja. Koliko je kvar. Ne stvara se utisak samo na osnovu jednog razgovora, nego... Nego svih mjesec dana dok smo ovdje. Da. I vidi se, tačno. Drugo dan to odlično. Van stoha potencijera na znanje obrazovanja. Da. Ona treba da se odbrani svojim znanjima obrazovanjem. A ne tako što će ona kao potencijera, ona kao potencijera na znanje i obrazovanje, kako su ovdje ljudi glupi i neobrazovani, onda komentariše tebe i 10 puta kaže na osnovu fizičkog izgleda. Nema drugi koment. Ti ovdje ne možeš da potenciraš. Ali Sanja je imala komentar. Sanja je, Sanjin komentar i izlaganje, kaže kako bi ona... Ovdje je bitno komentarisanje. Ne možeš da pričaš o obrazovanju, o radnom iskustvu ili bilo čak. Da li me razumeš? Ali ona je znači, mogla na drugi način koga da sam... briga gde sam ja radila, šta ja znam ne, i kako ne, znam. Pa dobro. Razumeš? Ali ne, nisam ja rekao da, nego svojim... A da je, ako navodno ima 2 fakulteta, ako pa ima završenu psihologiju... Ma ja nikad to nisam bila, ne želim tu etiketu. Po psiholo ličnosti da vidi. Da. Ako je završila to što kaže. Da. Šta je završila ona? Pa ona je navodno završila pravni. Dobro, to je lako nabubati, to nije strašno. Ali ako je završila psihologiju... Jeste, lako na fakultet, to se buba. Jeste. I to, mislim, to, za to treba da imaš trpljenje i da bubaš. Ali ne znam ona prava izgleda. Ali nije poenta. Ja sam usta i pravo građa. Nije, ne, ako su bacili pravo... Jel vidite da namestite krevet? I da budeš... Da, okej. Uspađuju sebi kad ugaši za sebi. Nego je poenta što je ona rekla da završa psihologiju. Ajde, upalim blic na nas. To je poenta. Ona je rekla da je paralelno... Uključite telefone. Ako je završila psihologiju, onda mora da ima drugi argument. Naravno. U tom smislu... Primitivno je izlaganje njeno bilo. A ne može onda ona, sad, koja potencira da ima 2 fakulteta, da Maju komentariš i da 10 puta ponovi a konto fizičkog izgleda sma. Da, na osnovu fizičkog izgleda i u krug. Na konto, a konto fizičkog. Izgleda i tako. Ako, mislim, ne može, može ovdje se, ali ne govorimo o tom. Inteligencija i elementarno znanje nemaju veze s vezom. Znamo to se, Pejco, ali ne pričamo sad o tom. Ne, znamo o čemu pričate, ali može neko da završi 5 fakulteta i da bude glup kao kurac. Naravno. Dobro, ja sam to večeras i rekla ako si slušao, da je Maja inteligentnija i postavila je na mesto i da je ona ostala tunjava sa skrštenim rukama. Prvo, Maja nije novela. Pitanje nije bilo navedi nekog ko ti izgleda kao... Nego je pitanje bilo navedi nekog za kog misliš da se bavi najstarijim. Tako je. Jes. Ali... i onda dobro, si ne... shvatila je ona pitanje. Jeste li... Ma znala je ona koga treba da navede da dobije ovo što je noćas dobila. Shvatila je ona pitanje, ali posle kasnije htjela polako da spusti loptu i da s tobom... Ne ulazi u dublji sukob. Ne, ali niko nju nije dirao. Razumete? Majo, ona nije bila spremna da se brani večeras. Jer ona je subjektivni igrač koji igra na osnovu tuđih mišljenja. Ona nije... To si upravo. Ona nije, ne, da je imala podršku, ona bi drugačije. Da, ali ona je imala ona podršku za drugara. Sad, ali... Od koga? Od Ivana Marinkovića? Da, dobro, da ona ima podršku. Ma nije, nije. Ona ima podršku od Šljamova. Ali da je imala podršku, da li ima podršku napolje, to ne znam. Ali na osnovu njenih izlaganja ti si pobedila. Prvo, ona kaže ti vrediš mene na osnovu mog fizičkog izgleda. Ona je tebe prvo uvredila na osnovu fizičkog izgleda i rekla da liči kao da si prostitutka. A pitanje je bilo ko se bavi najstarijim zanatom. Znači ona ti je indirektno udarila. Druga stvar, ona znači ti si nju malo zezala za kosice to. Ja mislim da ona ne bi mogla drugačije da se istakne da nema tu crvenu kosicu i te nokte. Bila bi obična debeljuca koji sve druge devojke. Stavite, da. Bila bi obična debeljuca koji sve devojke. Ja tako je. Sad, druga stvar kažeš, ona zna da nosi svoj fizički izgled i svoju debljinu. A čekaj, ja ne znam da nosim. Kad sam ja bio iskompleksiran što sam debio, ili kad je neca bio iskompleksiran, nego uzeo na binu i hoduje. Tako. A ona je uzela i vređala na osnovu fizičkog izgleda.
Pa čim ti imaš nokte pola metra do kosu, do kolena, ovolike trepice, inače imaš problem bre u glavi. Ja sam se operisala da budem lepa, da budem dobra riba. Ona, brate, postavlja to kao tramvestit, sunce ti jebem. Ja neću da je vređam. Ja pričam moje mišljenje. Ja i te kako mislim da ona ne zna da nosi svoj fizički izgled, jer prvo bolesna je. U principu da ima tu neku bolest. Ja sam nju... Ona je mene nešto isprovocirala, pre neki dan ja kažem šećerko, opusti se. I ona kaže ti mene vređi zato što ja što primam insulin, što sam šećeraš. I ja kažem... Šeta. Ja kažem, šta pričaš, ja to nisam znao. Kaže, pa svi to znaju. I onda Zorica kaže, nisko udaraš. A ja nemam pojma, razumiješ? I ja sad znam, a ne može da nosiš odlično tvoju težinu i svoje kilograme, viške kilograma, ako imaš neku bolest od njih, od te bolesti, od... viška kilograma. Ma, ajte bre, koja je to priča? Neću da pričam o tome. I te kako ona ume da isprovocira i da vređa nosom fizičkog izgleda. Prvo, Zvezdane, kako si? Ona je uzela... Njoj je uzao... Ona je meni zamerila, se sećaš? Kad je ona meni rekla da sam ja roščiđa, ja sam rekao ja ću te pretvorim u čvarke da ti stopim. I ona se tu naljutila kao to nije lepo što radiš. A ona je uzela Adam Labunskio i rekao ti si Cruella de Vil. A ona je rekla, jeste, a u tebe Džukelu ima da napravim bundu. I to pita i Adama Labunskog i svima... Kvarana. Znači, ona radi sve one stvari. I ovdje ti ljudi psuju, majka, jebu ti sve po spisku. I to ti njima uradiš jesu, u stvari ti si najgora. I to je ono što, evo, meni neće danas, ja mislim da oni imaju cilju da izvuku od nas ono najgore. Ali evo ja te pitam, Pico, okej, ja možda jesam prava, sam mislim kao, ona se kao hvata za prethodne sezone. Ti si ovdje plaćena da lupaš glavom u zid i imaš javni seks. Ja? Što, molim? Šta? Šta? Jesi okej, ne treba. A, ne, sve okej. A znaš koji argument imaju ti njima treba da kaje svima ovde? Ja sam neko kome vi znate i znate sigurno da sam ja lupala glavu u zid. A vi ste osobe u kojima ja nemam pojma. To je dokaz koliko ste vi meni bitni. To je jedini argument. A neko, nije ona jedina. Ona ima školu lika koji priča, ja sam... Ona ima školu... Ja te radim. Ona je egoista, kao i lik koji je učio. To je istina. Ona je egoista. Ali ću ja da skačem s mosta, da li ću da se penjem, da razumeš? Slušaj, ona je egoista kao i njem... Molim. Majok. Ona je egoista kao i njem profesor koji govori ja sam ovo, ja sam ono. Jesi ti ono i ono, jesi ti to i to što ti pričaš, zato mora svuda po uglovima odu zadzi i u Šimanovcima da napišeš svoj nickname i od Instagrama i svoje... Ne znam što. Ja moj nisam ni napisala. Ja moj nisam napisao. A taj koji sebe hvali, koji misli da je neko nešto, on piše svoj nickname. Peco, kad sam ja nekog dirala ovde prva? Nisi, Majo, to i jeste poenta. Nisi. Ali mi nikog ne diramo, najgore smo ovdje, ne znam, neću da pričam više, ispaću da ogovaram i meni i moj snimak će da izađe sigurno u nekom negativnom kontekstu. Ja ovdje pričam i sa curama i zezam se lepo, ali ja sam izgledao ovdje obezveđen na taj neki način da ovdje za mene izbacuju samo neke loše stvari. Nije, Peco, slušaj me da ti kažem, znaš o čemu se radi? Ja ne znam, evo, ja nikad, verujem, nikog prva nisam uvredila ništa, ne daj Bože. Znači, ne daj Bože nikom da lupam glavom kao što sam ja lupala glavom. Ja sam imala ozbiljna nervna rastrojstva. A to ljudi ovdje ne razume i gledaju da udare na tvoje slabosti, jer stvarno, ovdje svi hoće da od tebe izvuku ono najgore. Ne samo tebe. I od mene i neće. Neko priča da se mi nismo istakli, ja mislim da smo se istakli dovoljno. Makar, znaš što je Maju najbitnije? Te je bolje uvo, ti znaš koliko steš i sve to. Ali nekad je bolje da odeš kući čistog obraza, nego da ideš u julu da tražiš glavu po Šimunovcima. Tako da, ja mislim da si ti tebe dovoljno pokazala to u nekom pozitivnom svetlu i samim tim, nije da se ja sa tebi čmarim, ovo je moje mišljenje. Pa ja to znam, Peco. I samim tim, i ako si, i da si sjebala Marka Marković, ako si ga sjebala. Nisi uradila ništa loše, oni hoće da vide Maju koju udara, koja bije, koja grebe i to. Zato, ali to, oni spremaju ti sigurno to da se to desi, da ti budeš izbačen iz tog takta. A ti, Majo, budi pametna, ako nisi bila ovih prethodnih sezona pametna na taj neki način, budi pametna i iskoristi to tako što ćeš biti pribrana i nećeš dozvoliti da te niko isprovocira. Jer si 5 godina u realitiju, treba da im dokažeš da si ti u stvari mastermind realitija. Pa ja to i jesam. Oni svi znaju ko sam ja, ko su oni, da se ja bavim njima. Tako je, tako je.
Ja mislim da ovde sad dok sam pričao s tobom, ništa ni za kog ljudi ne rekao nisam, samo sam bio iskren i to. Ča da spavaš? Hoću. I tako. Znaš, baš onako čudno jebate. Ja koji ti dajem bolje savete od Nece. Nije bolje. Njeca ti daje na surov način. Kaže, Maju, ti si govno, ali... A ne ljudi se, ja volim tu budalu, on je moja beba. A ja mislim da, ja ne znam da smo danas pobedili, ali mislim da su naše izlaganje bile dobre danas kad smo se svađali. I zamislite to pitanje, šta vi imate protiv Adama Labunskog, a ne smijete ništa da mu kažete? Ja, brate, obrusili smo Zorici Marković i sam smijel Adamu Labunskom da obrusim. A boli muo za Adamu Labunskom. Jel ti krivo što bolje peva? Nek peva bolje, dečko, dobro peva i to je to. Ali ja nisam sujetan. Ja sam samo rekao da je on sujetan i to je to. Da. I neću da spominjem i tog dečka više. Mislim da preteruju u svakom kontekstu. Izbacili su jedan klip gde sam rekao nešto za...